Mislim da smo odškrinuli vrata starog prijateljstva sa ljudima iz Sjedinjenih Američkih Država i želim posebno na tome da se zahvalim predsedniku Donaldu Trumpu, koji je imao dovoljno razumevanja i koji je želeo da čuje i sasluša i nas koje nisu uvek svi želeli da čuju i saslušaju i koji je imao dovoljno istrpljenja i koji je želeo da pokaže poštovanja i za naš srpski narod i za građane Srbije. Sa druge strane, ti razgovori u Vašingtonu za nas nisu bili u svemu laki, ali smo poštovali i to poštovanje koje je prema nama pokazano i mi ćemo svoje obaveze Hvala. I sporazuma koji smo potpisali da ispunjavamo. Thank you.